koji slijedi pogodan je za gledaoce svih uzrasta. Hej društvo, imam jednu jako cool igru za nas da si igramo na kraju časa. A kakvu to igru imaš? Hajde da si igramo školice. A nema šanse, to je igra za decu. Deče ili ne, bitno je da se zabavimo. Ja ću igrati sa tobom, Ana. I ja isto. Ne, ti nećeš. Na kraju časa treba da mi odneseš ranac kući, Rafael. Ana, posle školice mogli bi da odgledamo par epizoda Lukasneta, zar ne? Ja sam za, jako volim Lukasnetov kanal. Lukasneto je previše detinjast. A ja mislim da je on baš zabavan. Devojke, da li ja mogu da ga gledam sa vama? Naravno, Rafael. Hej, Raisa, niko neće prestati da gleda Lukasneta zato što ti misliš da je detinjast. Jedino je važno da se on nama sviđa. Ja volim nove epizode. Mala sestro, pa deca treba da budu srećni da gledaju ono što vole. Hej devojke, a kako vi uspevate da gledate nove epizode Lukasneta? Ja uvek pretražujem na YouTube-u Lukasneto i onda mi izlaže svi njegovi videi. Ja uopšte ni ne tražim, samo otvorim YouTube i njegove videe se samo pojave. On izbacuju novi video u 7 uveče, svaki dan. A vi kod kuće, kako vi gledate Lukasnetove nove epizode? Da, pravilno da pretražiš njegovo ime na YouTube-u, zar ne? A kako ti to znaš? Znači ti gledaš Lukasneta, a? Istina je da moja sestra kaže da joj se Lukasneto ne sviđa, ali ne može da odoli. Ona svakodnevno gleda i Lukasneta sa mnom. Društvo, imam još jednu ideju. Pošto smo svi ovdje fanovi Lukasneta, šta kažete da se igramo avanturista? Ja volim tu igru. To je moja omiljena igra. A vi od kuće, da li ste vi kad igrali avanturista sa vašim drugarima? Pokušajte, bit će vam jako zabavno. Ja ću biti rozi avanturista. Ja ću biti plavi avanturista. Ja ću onda biti crveni avanturista. I ja ću da budem novi plavi avanturista. 1, 2, 3. Avanturisti!
Dakle, ovi učenici se igraju da su avanturisti? Pa, onda ću se ja igrati da sam veštica Pandora. Društvo, ovo je najbolja igra na svijetu. Ja sam novi plavi avanturista i ja imam samopouzdanje. I ja sam crveni avanturista i ja imam ljubav. Ja sam rozi avanturista i ja imam snagu. Ja sam plavi avanturista i ja imam hrabrost. I vi kod kuće se možete igrati avanturista sa vašom porodicom. Ili možda sa vašim prijateljima u školi. Ja sam veštica Pandora koju niko ne voli. I iskoristit ću svoj magični štapić da mi se pokorite. Bežite! Trčite, bežite! Volim ovu igru avanturista.